I pozdrav ljudi, sa vama je Mikac i Grezi Stafford. Snimamo Minecraft preživljavanje. Koji zombi ovi? Evo, napravili smo neku kuću, nešto. Neku jednosprotnicu. A šta ćeš okolo ovdje? Vodu ovdje stavljamo. Vodu? Evo, napravili smo nešto oko kuće, neku vodu. Da ne mogu zombi da nam uđu. Šta ćemo dalje? Pa ne znam, vidjet ću. Ovo za početak lajmovali smo ovdje. Imaš još takva, treba fali još takva. Ne, oda nađem. Ajde. Samo za lopatu. Evo, uzeo sam još peska. Gdje je peć? A? Niš ništa. Tako, da jede. Biš pomeri. Imaš hrane? Pomeric malo. Evo imam. Imam i ja. Pitam tebe imaš. Ma imam. Šta je još treba? Gdje je zafalilo? Evo ovdje. Što to? Sad ću vidiš, ovdje ću napraviti za enchantovanje dole, pa ću napraviti baš dobar. A ne. Da imaš jedan taj sto onih. Za čaranje? Da. Sad ću uzeti ovo. Evo, sad ću. Evo me. Aha, evo ga i to je treći član koji će se snimati sa nama. Zarke. I već snimamo. A dobro. I završavamo.
Još malo. Posle najavi drugu epizodu. Evo ga, skelet i kriper. Ubi. A ovo šta je mali zombi, je bre? A ko će tu ući? Ajde u kuću. Aha, im... Stavim ju dole. Pa ovaj sto za čaranje više. A ovo šta ih je? Čekaj, sad ću ih pobiti. Treba da osvetlimo napolje. Aha, Imaš baklje? nemam. Imaš uglja Uroše. Nema. Aj vidite, skopajte neko od vas ovo uglje. Ja ne mogu da otvorim peć. Ajde negdje da se vidimo svi. Dođi. Ajde. Ko će? I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao. Ćao.